mislim da je bilo vrlo brzo jasno, možda već na prvoj probi, da psihologija, da Bobo uopšte ne želi da mi na taj način uopšte mislimo. Znači, ne nikakva istorija lika. Tražio je samo, stalno je govorio o poziciji, što je užasno zanimljivo kako je imenovao to. Sad nama to, meni bar, koristi za neke buduće. Da ta pozicija, taj temelj na koji se ti naslaniš unutar sebe, a opet u vezi sa ovim što želimo, sa ciljem našim. Tako da on govorio, kad nađete poziciju, a to je isprobavao na vrlo neuobičajene načine, dakle, mi smo bili autori na probama posle i krajnje monologa raznih, znači, to nije samo Fassbinder, to smo, i mi smo pisali, i to je sve izlazilo nekako, bilo je autentično iz nas, iz te pozicije koju je vrlo jasno nama vodio nas do nje. Tako da je to bilo stvarno za nas vrlo jedno neobično iskustvo. Nismo imali, ja nisam tako imala do sada, ovaj, bilo je vrlo korisno, stvarno.